Ono što je juče definisano jeste da će biti još jedan krug socijalnog programa koji će obuhvatiti 60 radnika koji su bili sporni, što je stvorilo sve preduslove da se konačno dođe do sporazuma, odnosno do predloga komisije da se ugovor potpiše. Do toga će doći u toku sledeće nedelje i ono što je sada potpuno izvesno da će ministar Dinkić najverovatnije potpisati taj ugovor sledećeg petka u Bratislavi, znači u Slovačkoj.